Trdevik je jedno od retkih sela u Sremu gde se baš čuva tradicija stočarstva. Evo, na primjer, juče je Momir Šaponja oženio brata, još je kuća okićena, a danas već mora da radi i da hrani oko 90 grla stoke koje porodica Šaponja ima na farmi u Rdeviku. Na sam dan svadbe morao je da, naravno, isto tako radi. Za stočare nema ni svadbe, ni slave, ni proslave. Morao je da odradi i bratovljev deo. Tačno. Naravno, moramo sve na vreme obaviti. U ovom poslu nema eskiviranja, sve mora se uraditi na vreme. Iako je bila svadba i veseo dan, što kaže da ne može biti bolje, ali to mora se obaviti. Se krave po muzu. Muzamo oko 20 krava, muzara, imamo oko 60 goveda različitih kategorija i to sve moralo da se obavi, da se nahrani, da se pomuze. Iako mi se brat ženio, juče sam bio dever i to kaže, prošlo je sve u veselju i sve se obavilo upored toga. Čekaj, kako vi prepodne u odelu, onako sve svečano, popodne u radne čizme i hrani, jel te? Da, i ponovo kupanje, sređivanje i ponovo u salu. Aha, znači napravili ste pauzu, bukvalno. Da, da. A brat vaš, jeste makar njega oslobodili? Ne, pa brat je oslobođen, naravno. Ali samo danas, samo tog dana? Da, da. Dalje je sve isto. Porodica Šaponj ima dugu tradiciju bavljenja stočarstvom, celu farmu i to bukvalno celu hrane samo sa 10 hektara svoje zemlje, a sve ostalo uzimaju u arendu. Kad smo kod hranjenja, karakteristično je da daju čistu soju termički neobrađenu junadima. Davanje termički neobrađene soje junadima nije opasno jer antinutritivni faktori u neobrađenom sojenom zrnu deluju uglavnom samo na najviše, na svinje i piliće. Kod junadi opasna je jedna ureaza, međutim ukoliko ne koristite neproteinski izvor azota kao što je urea, to nije toliko ni bitno. Oko 120.000 litara mleka se proizvede ovde na farmi i utovi se 50-ak goveda. Zarada je takva kakva je, nije velika, ali ono što je posebno kod stočara značajno je da stoka oplemenjuje zemljište. U ovoj suši koja nas je snašla, zemlja na kojoj je bacan stajnjak bolje prolazi. Oko 2 vagona po jutru bace Šaponje svake četvrte godine. To je dragoceno za zemljište. Pošto imaju malo svog zemljišta, bacaju stajnjak čak i na državno zemljište ili na ono koje u arendi kada ga imaju. Tako, oko 2 vagona po jutru, otprilike. Dva vagona po jutru? Da. Znači, baš dosta. Baš dosta. Tamo gde bacamo, nabacamo. I onda, što kaže, jedno 4 godine ne bacamo. Svake 4 godine gledamo da nađubrimo. Nemamo mi nešto mnogo svoje zemlje. Uglavnom gledamo svoju zemlju da nađubrimo. Ali đubrimo mi i arende. Nemamo nekak gde da izvezemo. Je se osjeti ovako na prinosu, plodnost, odmah ako raste? Da, mnogo. Mnogo se osjeti. Samo da voda kiše i... Nema. Sveste vam iskreno, to je interesantno, vi hranite sa sirovom sojom, mešaju na prekrupa, sirove soje, silaž, kako ide iskreno što se tiče tova junadi? Jako, dosta dobro, dosta dobro. Zadovoljni smo s tim. Čime hranite? Soja, silaža je glavna hrana, bez silaža znači nema govedarstva. Onda prekrupa uz nju normalno soja. Koliko stavljate soje? Oko 7-8%, čiste. Nije, recimo, ne znam, ekspandirana ili ekstrudirana, znači samo sam najveste soj, zato što kukuruz imate. Da. Aha, pa nema nekih problema postaje ovako. Ali ne dodajte ureu, na primjer, ili ne skupite to. Ne, mora da doći do ureaze i onda... I koliko se brzo utove ovako, junad? Pa, oko godinu dana. Pomenuli smo zemljište i to je ono što je rak rana svih stočara, ali tek u Rdeviku pogotovo. Što se tiče državne zemlje, ovde je sve problem. Crkva, politika, pa je možda i neko pranje para. Ponekad i sve zajedno u istom momentu. Oko 2000 hektara koliko je Rdevik imao državne zemlje, koji su između ostalog gradili i stočari, sad je ostao samo sa 100 hektara. I svako hoće svoj deo, tako da stočari nisu dobili ništa. Vladika hoće nova kola, novi model, jači luksuzni, političari moraju da namire svoju rodbinu, stranke, rodbinu koju strankama i tako dalje. To je duga i bolna priča, čiji je bilans da su ove godine stočari dobijali zemlju po 40 km udaljenu, nisu mogli da je dobiju u Rdeviku. Naravno, to je van pameti, jer uglavnom im zemlja treba za silažu. Ko je luda vuče silažu po 40 km? Stari Šaponja je posebno ljut na crkvu, ali i opština je namestila političku igru, ne zna se više tu ni ko pije, ni ko plaća. Problem je što se i tih političara namnožilo kao kosih pasa i rotiraju partije. Kako je koja na vlasti? Kako je moguće da recimo nečiji kum u pokrajinskoj vlasti i to u ovoj pokrajinskoj vlasti sredio da neko dobije zemlju na 30 godina. 30 godina. Onda da je to jedan kum i jedna vlast. Nego svaka partija ima svog pobratima kuma rođaka. I na to još dođe i crkva, koja jeste da se bori za carstvo nebesko i spasenje duša, ali joj ni zemlja na zemaljskom nije mrska. Hrist je do duše pozvao da se blago stiče na nebu, a ne na zemlji, i da se imovina razdeli siromasima. Međutim, ni jednoj crkvi, pa ni pravoslavnoj, se nešto ne žuri oko tog deljenja. Sada su više nekako zauzeti oko uzimanja. Ne kriminal, nego još i gore, pazite.
ne kriminal, nego i gore. Jer opština Šid, ona je napravila plan i program. Program kako će dodeliti farmerima zemlje. Pazite, gde nas uopšte nije obavestila. Pa je ostali deo zemlje koji im je ostao, dali su na javno nadmetanje. Prvi krug je bio, prodato je nešto zemlje jako malo, ostalo je oko 600 i nešto hektara državne zemljišta koje nije izlicitirano i koje nije ni bila druga licitacija, niti slobodna pogodba, ni ništa. A sva zemlja je obrađena, pazite. Znači, neko radi 600 hektara državne zemlje, recimo i ne plaćalo ja tačno, to ništa. Tačno. A vi ne može da dobijete zemlju ovde ovde vi. Tačno. A ne znam zašto. Ne znam šta sam ja to nekome napravio da bi mene tako neko ocrnio i bacio pod noge, da moje pravo ne mogu da ostvari. Ne tražim. A ko je tu kriv? Crkva, politika, tajkuni? Da li je tačno da neko dobije zemlju na 30 godina, a vi ne možete dobiti na godinu dana? Šta se tu dešava? Tu se svašta upleva, pazite. Tu ima... U Šidu, da. U Šidskoj opštini se upleva svašta, pazite. Tako da imaju ljudi, pojedinci, koji su uzeli bez licitacije na 30 godina parcele po 73 eura, pazite. Bez licitacije? Bez licitacije. Za 30 godina? Jeste. 73 evra? Da, pokažite vam papirima sve. I ja odlazi, to su nečiji kumovi, verovatno. Ja odlazio kod gospodina Knežević Zorana, direktora da. Uprave, i to mu sve lepo napismeno odnesemo kao to nije moguće. Pa, gospodine, vi ste plaćeni za to, vi primate od ove države platu i vi za to ne znate. To je sve deal. Da, politički deal. Politički deal. Kumovi, prijatelji, oni mu kako hoće, pazite. Na 30 godina bez licitacije po 73 evra. Da. A meni kao stočaru su lane bili ponuli po 470 evra. Pazite, di tu pamet? Crkva. Pazite, što se tiče crkve, sad Agencija za restituciju dodeljuje, vraća zemlju crkvama. Ja jesam za to da se svakoj crkvi, bez obzira da to bila pravoslavna, katolička, evangelistička, treba da dobije ono što je oduzeto, ali da dobije tamo gde pripada. A ne da svim crkvama u okolini, čak i iz drugih opština, Beočinska opština, pazite, crkva Susek, je dobila u Ordeviku zemlju. To je dil gospodina Vladike Sremskog sa pojedincima da se sva ta zemlja vrati oko njih, pa će oni to izrokirati i napraviti štelu, a mi meštani, seljani, bez obzira da li stočar ili da ratar, ostaćemo bez svoje zemlje. Vojislav Ristić, kod koga smo otišli posle Šaponje, takođe iz Rdevika, ima farmu 300 junadi. Čovek je već u godinama, nije za ženitbu kao Šaponjin sin, ali se za svoje 70-te drži svaka mu čast. Kad je potrebno, sam sedu u kamiončić i ide da nabavlja tela do istočnu Srbiju. Iako se preko njegove farme, preko puta njegove farme, nalazi državna zemlja, nije mogao da je dobije. Jeste da zakon propisuje da bi trebalo, ali zakon je zakon, a politika je politika. Ristić kaže, tvrdi da se sva zemlja u Šidu bukvalno delila u kafani. Seli su u nekom kafiću i dogovorili se, a stočarima su samo poslali rešenja na potpis po kojima treba da idu 40 km u jednom pravcu da obrađuju zemlju uz hrvatsku granicu. Navodno je socijalistička partija uslovila svoj ostanak u gradskoj vlasti time da se malo ili malo više izvrta zakon. I ti zakoni, zakon je zakon, a vlast je vlast. Ako vi potpisujete ugovore, jel nije logično da vi, ako ima primedbi čega, da vi stavite... zabranu, da kažete, čekajte, da preispitamo šta je. Ja i deo ovi udruženja stočara, mi ne tražimo ništa. Mi tražimo da budemo samo ravnomerni sa ostalim. Verujem. Ništa ne tražimo. Šta on kaže, ako to potpiše, šta, socijalist izlazi iz vlasti, on ostaje bez posla. Kaže, stojamo kod vaše vlade. Gradska ta vlada. Da, gradska vlada. Pa znači, politika to raspodeljuje, ne zakon. Politika raspodeljuje. Čak, slušajte, da kažem nešto, jedan od njihovi ljudi, i rekao, pa to se sve dogovaralo u jednom kafiću, sve podeljeno zemlje. To je ružno, to je sramota. A kad, pazite, ja moram da vam kažem, da sam se obratio od predsednika Republike, premijera, zaštitnika građana, pokrajinskog sekretara, jer na sada svi usmeravaju na pokrajinskog sekretara za poljoprivredu Bogarovskog. Na sve strane smo se obratio. Nema odgovora, pazite, za sad još nismo dobili zaštitnika, građana je rekao da će da nam da odgovor. Ovo još od nikog nismo dobili. Ovi iz Beograda nas odbaci, Ministarstvo poljoprivrede kaže, mi smo završili, mi nemamo ništa. Vi ste iz Vojvodine, vi pripadate ovdje. Ja sa ovom farmom, koja vidite kakva je, dobio sam sada 121 hektar zemlje. Pošto nema dosta, umanjili ste nam 30%, pripada mi 97 hektara. Od tih 97 hektara dobio sam 65 hektara na granici u Tovarniku. Znači, s jedne strane je naša, druga je Tovarnik. To je negde oko 40 km. I to sam prihvatio. A sam dobio drugo koje i sad već radim, i u ovom turnusu radim u Jameni, dobio sam 26 hektara.
To sam rekao da ne izvodim, a do sad sam imao 37 hektara u Erdeviku. Janko Belan je predsednik udruženja stočara Šida. On lično nije dobio državnu zemlju, ni hektar u Erdeviku, ali je čak i član partije. Danas je teško i pogoditi sve te faktore, pravu partiju, kumstvo i veru u isto vreme. Najsigurnije je ipak kada rade pare. Vidite, Uroše, u toj komisiji su iste ljudi, već 10 godina. Bez obzira na partije. Tako. Bez obzira na partije. Mi smo tražili da budemo prisutni ispred udruženja, ispred stočara, da bude jedan ispred mekara, jedan ispred svinjara i ovčara, da budemo prisutni tamo, samo da vidimo kako da se dodeljuje. Ne tražimo nikakvu naknadu. Kako se vrši plan. Kako su vas pozvali, tako su nas pozvali. Uopšte ni jednog. A to je politički sve organizovano, jel? Naopak. Partija koja ima odbornike, one ih tamo skupi, ovi daju svojim kumovima, rođacima. Pa nismo mi mogli koji nemamo kumove jedne. I nismo na vlasti. Da. Kao onoj staroj reklami, pustite da vreme leti, a vi ostanite uvek mladi. Pustite da se partije rotiraju, a vi ostanite uvek na vlasti i uvek u komisiji za raspodelu zemlje. I da se razumemo, ovaj prljavi veš je ispravilo ne zbog toga, ne znam od čega, nego jer su baš preterali sa tim što rade. Rastu tenzije oko zemlje, svuda što bi se reklo oko državne zemlje, lome se koplja. Sa nama ovde iz predsednika, zapravo iz udruženja poljoprivrednika Vrbas, tu su sa nama gospodin Šarac Miloš, diplomirani zapravo poljoprivrednik, i gospodin Mirko Pević, diplomirani inženjer, stručnjak za poljoprivredu. Tema restitucija državno zemljište, šta se tu dešava? Gospodine Pejoviću, vi ste bili u Skupštini, vi predstavljate, da kažem, uglavnom ljude koji trenutno obrađuju državno zemljište, za koje postoji sigurno za vas opasnost da će ga vratiti, da ćete vi ostati potpuno bez zemlje, bez izvora prihoda. Šta se dešava? Ima li tu noviteta? Pre godinu dana smo se mi...